Vas-y, je... Bon, Roger. Allez. Koje je boje? Plava? Aha. Ok, da si mi ruči. Ejdi na drugu. Dobro, još ti jedine, ovaj mnogo. Naš zadatak u noćnom delu igre je da pronađemo što više rekvizita na terenu i jedno lice Ujedinjenih nacija. Tamo gde smo imali sada briefing, iza tog objekta tu se nalazi, to je sredina terena. Mislim, baš gde ona gde se održava, kako govore? Tu gde smo sad bili, da, i iza ti je ta kućica, to je tu, znači tu smo već u blizini. Kantina i ono od kantine, to je sredina. Da. Kantina i odmah ono pored puta, pored puta. Treći. Ajmo. Idi, proveri. Idi, proveri, Bojene. Sačekaj. Došli smo do sredine terena. Krenula je borba. Pogasi lampu, pogasi lampu! Pogasi lampu! Vidim. Pogođeni su izgleda svi. To su naši. Viče. Devet viče. Nije naš, nije naš. Čim viče devet? Leđa. Pogođen! Pogođen! Pazi, leđa. Pogođen! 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 Ja ne mogu da pušim. Ona je UN. U ovoj. Ovdje ima 15 ljudi stoje. Gde? 10 ljudi ovdje ima. Naši? Ustavljeni su da ovdje. Sad sam ja odakle. Čih ljudi? Naši? Skroz na kraju ovog dugačkog objekta. Tako je, tako je. Naši ljudi ovdje ima 10. Pa ćemo nisi prvi. Znači... Ma oni su ovdje, izvini. Znam, znam ja. Tu su negdje. To je tamo na stolu. Ajde, ti tamo preko. Deo naših ljudi ostao je u okruženju. Mi ćemo pokušati bočnim udarom na neprijatelja da ih oslobodimo iz okruženja.
Situacija je napeta. U prostoriji su i dva neprijateljska igrača. Bomba! Dolazi pojačanje u objekat u kome je naš igrač. Tu je i neprijatelj. Vođen! Ogočen! Po povratku u igru sa polazne tačke ponovo napadamo. Neprijatelj je blizu i pokušava da nas eliminiše.
protivnička igrača pokušavaju da uđu u objekat. Pokušavamo se probiti preko desnog krila u dubinu teritorije. Pronašli smo deo rekvizita. Nosi. Jeste, nosi. Ali pregledamo da nema neki propseva. Pogođen! To je bio i kraj noćnog dela igre.